Danas koji je datum? 30. E. Opet sam se zvuk od igrica stavio na zvučnici. Jebem! Lebac. A zato sam bio izašao. Ajde probam sad. Zdravo, Grga. Jelana. Imate sad sam pokočen u pičku. Ma nije bio loš dan, čak što više, dan je bio jeban. O, pozdrav Stjepane. Pa iskreno, brende ima ih sve više po cestama, tako da, vjerujem ti.
trebamo ih 117 km u krug. Iskreno, ne znam, Stjepane. User joined your channel. Burhade, jebem ti majku. Ćao, momci. To je to. O, zdravo. Mini. Da radite, momci, ste mi dobro. Evo, jebem mater ovom glupom AI-u koji se ne zna pomaknuti. Pulo sam izlaz sa autoputa i... I samo da ću rekli se vrtiš. Moram se pakčat u Rikverc, jebi ga. 117 km mi se ne vozi u Rikverc. Jebote. Da je to 7, pa ide neka nivo 117. Dobro ti onda probaš kruke. Da. Da imam ovci novu kod vas. Ja ništa pametno, eto. Ja hvala Bogu da ugrabim malo slobodno vremena da dođem malo da se družim. Mislim, došao malo ranije, ali dok sam sad jeo, dok šta, dok obišao, dok se okupao, dok se sredio. Dobro, ajde to što se okupa, bilo ti vrijeme, tuk nam si malo jebio. Hvala, jes. Nije, nije. Hvala, ja sve gledam neko da nisam ja, ono kurac. Pa ja sam pred ono kukavno. Ne, to što se napala mi se da. Pa da. Izvini, gore, prekidu smo te nešto. Pa, ništa strašno. Ali eto, mini, ako ti se da... Na Jubito, neki like, share, nešto, nabacite, eto se abunim. O, nadam se da ću to da odradim sad. Sad ćemo bura za to da odradimo mi to sve, samo da vidim. Ja na farmingu nisam ulazio, brate... 4 dana cijelija, brate. Eto, svinje ste pokrepale. To je to što ti ma... Pa brate, nisam mogo, ja sam ostavio, ja sam rekao Hacu, povedi mi to ako možeš buraz, jer ja... Ne vredi, brate, ja preko dana sam radio, noće, brate, sad ovog godina zatvorem prelaz, razumiješ? Jebu ale, brate, pa sam noće terao kamiončića i pretovarao ono i kad dođem kući iskreno ti kažem, nisam imao kad ni da pipim kompjuter, ne da... Ja bogatiš da se pravdaš. Pravdaš koji ku... Pa nije, nego ja to volim, brate, da sam... Ko što mi Nikola danas napisao poruku na Facebooku, gdje si čovječe, šta je s tobom, jebote, hoće ti igrat ili nećeš, hoće ti ulazit ili nećeš, tako nešto to smislio. Evo. A, reci Đam. Samo nemoj da mi maraš, molim. Pa malo ja sam se zabavio. Rekao sam tamo zdravo momci. E, alo, molak. A, zaboravio sam, a reci. Ajde, la, prdaj, bez veze. Šta si napisao, napisao, boli me, kure. Okay. Jo, može tako? Ajmo, buraz da opalimo neki share like i to šta znam. To je ETS reče, da. Je. Yeah. Da vidimo, da nešto odradimo. Novim punim grupicama po Facebooku. Sam je drugar cimo bio, kad sam došao, ja što sam ušao u sobu, on mi šalje poruku za Minecraft live, rekao, makri mi se od glave, kakav tvoj Minecraft live. A mo ti ga live, rekao, ja imam kad. Grabim svaku kintu, uhvatit buras. Ali ovo zimsko vrijeme ide, brate, neće imat posla, gledam svaku kintu da ugrabim. Pošto, treba zaraditi pare. A da. Thank you.
Da bi ja otvori YouTube, ali nešto ostade, šta je ovo, bre? Ništa, budite pozdravljeni, ovdje ja na termin. Ajde, sad. Ajde, kill. Evo, polako. Ajde. Igraš multiplayer? Ne. Single player udara malo po modovima. Kopi idemo na Facebook. O, pozdrav Simke. Disconnected from your channel. Gdje je Facebook reklamiranje Kosova? Ne to. Reklamiranje sam servera. Čuo sam se udara nešto. Aj, malo me zanjelo u zavoju, pa sam ga lovo, da ga ne izvrnem do kraja. Варшав. Ти што би ја дал да могу тако да возим овај, да ми не лагуе. А, че? Но што ќе ти реч, веќе ми пар луѓи рекло да овак, кад имам модова ових натоварених да се пужи на стриму, да Pa znaš kako, meni je, pa znaš kako, seti se pomalo da secne, ali to možda bude svega, možda bude do interneta, do... Ne bre Gorane, ja bre ovaj, znaš kako ja sad pričao sam ti da mi treba sinji kompjuter. Rekao po novoj godini će sinji kompjuter, kameru sam dobro nabavio. Mikrofon ću da nabavim ovaj, rekao mi ovaj druga da će mi donese sad kad dođe iz Nemačke. Ovaj, onaj mikrofon onaj za sto što stoji, da znam da mi može ovdje čestiji glas, pošto mi inače sad piskao glas ovako kad pričam. Dođe nekako kao pliskao. I hoću to malo srediti i onda ću da doteram ovaj lepo, kako se zove, koja teo prići besu u kabinu, jebote.
Koja ti je ta ženska u kabinu što sedi tu? A to je od moda. Moji suputnicu dodatne. Znam za vas. Ovaj, pa ću onda početi ja malo tako više da se bacim na... Bazirat ću se na... Ali ja ću svašta, brati, ja neću samo da budem vezan za gaming, znaš. A to je, ma gledaj, meni je ovo više onak... Izgušta što bi se reklo, zato kaj mogu i bolje za to, ne. Znaš ti, tako, ja ću da to radim sve što bude mi bilo zanimljivo, ja ću se čuvati sutra dan kad budem burac. Ja gledaj Minion se imaš na Shofershive. Nije samo na Shofershive, evo. Dakle, ova dva gore. Jao, oj. Ego. Malo si prekido. Da radim sebi tako nešto da ima svoju kao historiju, ono, sad ću da vidim kako. Sad ćemo da vidim. Internet mi za kova. Jaj, vidi što vise jebu i pas. A ne, one su meni kraljevi minijenci. O da. Mogu, mogu one crtiće s njima gledat, brate mili, od jutra do mraka, je. Da bre, pa meni su oni kriminalni jebote, banana. Oni su meni baš to je, oni, Tom i Jerry, crtani, ovi, razumiješ? Da. Tom i Jerry, Duško do Guško. To su crtaci u kojima čovjek može da, su, da uživa, vate, dok ih igra. Dok ih gleda u stvari. Mm. Ja dok ih igra. A vete, sjećaš se ti možda to, možda dobro, ne da se ne sjećaš, čim se sjećaš šta tad je bilo to. Jer se sjećaš ti Kamenka i Stamenka, oni ja. Da. A još oni, se sjećaš oni da klackali, oni dvojica što su išli prugom klackali sa Sony, kako se mi još se zovu oni dvoje? Joj jebote. Oni dvoje što učunu klackali, su klikli i piče prugom rostom. Znam, a i jebote, bilo je prije tih crtića ovoga. To mi je zanimljivo, brate, da gledam. Prije su crtići bili, crtići ne, bili su interesantni. Ovo kaj se danas prikazuje na telki, to je sve. Pokemoni, Digimoni, joj. Mutanti. Ovoga. Recimo... Jedna mala izbruta torto! Svi ono. Te vole, svi te nešto. A je to. Zrtići mladosti, evo. Da, a znaš ti koliko kad tako nađe na YouTube-u neku scenu ili pevac Sofronija, to mi je kralj. Ovaj, kad dađe te crtane, sve se posjeti kad sam bio mali, neke scene mi dođu u glavu, ono, kad sam baš bio mali, pa kao sedim na krevet, neke te slike mi o staro vrate, ono. Pevac, ovaj smo se kokao, imate dobro, gajmo. Ja kratko, neću da državam, ga kažem. Da li ste mi dati za mene? Ja su ženi, kako vešano, ja bi da su ženi s vama. Neću da državam. Opet mi se mikrofon se uzeo. A dobro, dešao se. Je. Imam. E jebote što sam se danas navozao firmi. E, ali smo 16 komada priprema za isporuku i jebali majku svoju. Kako čupaju kad su prazni, to je nešto nevjerojatno. Evo smo 16 komada priprema za ispor. Imali majku svoju. To će da nađem pjevac Sofronija, moram da ga nađem. Pjevac Sofronija. Ne boj se sine, daj mi tu loptu. Zabij mene udarac! Ja, majko. Ovaj.
Da, da. E, ovo, ovo, ovo je reč, sve. Gospodine Petle. Evo ti, Bobore, cveće to što ti je udvara ga. Joj, majka moja. Je lol, ovoga, riječ je o modu. Jednom od malo kvalitetnijih, trenutno. Barim što se tiče džabu modova. Jaznaci koji naplaćuju modove to ne bomo gledali jer ne dam pare. Ne dam, a? Nema frenda i promocije se skidaju džabe. Ne dam onaj 1 dolar ili 1 euro ili koliko je već tarifa da ga skidam u komadu, nego ga skidam 2 sata, 17 zipova, ne? 1 euro je gol. Ja uvijek tako radim. O, pozdrav Lakso. Jebote, nemate već 100 godina. Ja sam buras. Hoće mi se sad šupak ubaciti. Kad jučer ili prekjučer Racko tu kod nas na ESU malo popričali. Jebi ga. Ovoga. Lakso, znači iskreno. Ona ekipa se raspala zato jer ja mislim da su tamo previše klinci sebi uzeli maha, ali nećemo sad o tome, jel? Ja se slažem da je ono bila jebena ekipa, ali... Meni se neke stvari jednostavno tamo više nije dalo slušati, trpiti. Gledaj se ti na volanu, da? Da. Rambo? Ne,
Ja ga opet ne čujem, gore. Ja ga čujem, tak da... Ne trola. Ej, gore, ne izadim, tamo sam teo da ga trola. A nemoj, jebote, siroće, sve bu porazbio ovoga. Ko bre? Ovaj, še nam porazbio ovaj testuru i sve to? Pa ne, nego će on porazbijati, jebote. Kad ga udari... Meni to zvuči poznato, ali jebiš u dupe, a ga mogu povezati. E do kada si tu gore, do kada streamaš na preke? Gledaš da ima neki poče do kasno. Ma joj, frende, sve ovisi koliko će mi se dat, kada je pola 11. Koliko ti je dugačka tura? A? Ma, tura je relativno kratka. Imam još nekakvih 200 i nešto kilometara, ako sam dobro vidio, da. No, ali to ti kod mene ne igra ulogu, ja streamam koliko mi se da, znaš, ono, bacim ili dve kraće ture ili jednu, ono, dugačku punkurac. Evo, ako ovoga, ima tu ekipa koja još nije igrala na promocima, sad kad dođemo do Varšave, onda ćemo se teleportat negdje gore na Island ili negdje tak, pa ćemo se ići malo zajebavati po onim cestama. Ma ja sam razmišljao da instaliram taj promoc, ali... Čekam ovu ovom verziju da izađe sam. A jebi ga, ja sam... Čeko, ono... Rekao daj koga jebe, kuć dok se oni usklade sa 1.30, sve ovo... Vratio se nazad na 1.28, sa ETS-om i... Počeo raditi u principu te... Modovi. Kratke videe sa modovima, ne? Ajde, pozdrav, Boros. Pozdrav, frende, pa navrati, jebi ga. Na TS jedan dan, pa ćemo proći kulat malo. I, Jumbo, imaš pozdrav od Lakse. Kogo? Lakso. Hvala, pozdrav, brate. Tu ću deca Jumbo sam, direk. Joj, nemoj. Ajde Simke, ovoga, daj mi sam, ako si još tu, reci je li bilo šta ozbiljno ili je bila zajebancija po sredi. O, pozdrav Nikola. Evo ga Nikola. A, nije ovoga, Lakso, ovoga, presto je radit to. Otkad je jedan put zaboravio na njih, više ne radi takve pizdarije. Ne, ej, Jumbo, priznaj da imaš otvoren stream na mobitelu, ne? Ne, maj. Ne, znaš šta? A, skuči, sad ću da si rekao, a neće više to. Da. Ide, Anel, ide. Sa 660 konja i V10 motorom mora ići, evo. Evo sad sam, sad ću ja gurati vidjeti tamo, evo ga, preko IP-a sam našao da Jumbo gleda ovaj live. I... Pošte na Simke. Jes ženo jebote, jes živa. Imaš brate dole u opisu ovaj video. Samo sekundu. Evo ja ću ti pogledati brate, pa ti baš malo lakše će da ti bude dok ne čačkaš. Evo ti u chatu brate. Evo ti. Put mi u nogom s kreveta, ima svoju sobu, jel? A, bez brige, Simke, ovoga... Ja, brda. Lakso je stara garda, on može. Jesam ga okinu, majku, jeba. Pa on meni ubacivat. Pa treba, mora da igra igrice, bre, ovaj, Wolf.
Ta treba tamo u kabini mora di igra igrici. Pa vrlo vjerojatno ovoga. Neki Candy Crush ili neke tako, a? Moguće. Zumu. Maš. Čekaj, ja te pitam puno, zna nisam čuo, ti igraš na volanu i ono, ili na sture? Na volanu. Koji imaš volan, brate, da može da bude tako dobro naštelovan? G27. Oho! Šta ti je, bre? Ništa, zapole me nešto preko stomaka. E, vjeruj mi, mene je bolilo kad sam novce istovarivo za njega i... Nije me samo u želucu stislo me i po novčaniku i evo majku svoju. I koliko je bio? Soma i 300 kuna rabljeni. Znači, nekakvi 1300 kuna si dao. Da, oko 180 eura. 700 kuna je 100 eura. 200 eura, brat. Da. Skoro 200, jao, majko. Aj, jebi ga. Ja ne mogu kupiti 25-icu. Znaš kaj je najtužnije, kad sam se ja skoro sjebo, ja sam skoro kupio 25-icu za te novce. Nisam, Nikola. Da si kupio? Ja sam skoro 25-icu kupio za te novce. I onda mi je Hacu poslao link. Frajer ti je tražio 1600 za 27-icu, ne? Ja mu pošaljem poruku, jel bi išlo za manje, ne? Pa, ne bi, rekao, gle, ja dođem odmah s parama. Pa onda može, ne? Ako ideš odmah s parama, može. Ja. Nisam Nikola, malo pre sam, evo sad sam ušao u kuću, brate, pre sat vremena sam, nema ni sat vremena. I verujem mi, brate, da mi ruke odpadaju, sedim ovdje dok gledam live i... Na tim spiku se samo čekam kad ću da... Dobro, kočnice mi nisu jača strana danas. Ja nešto skupljam na hrpu, jebu majku. A čekaj, jer ti dobar sensitivity na kočnici, na gas? Je. Evo ovoga, inače nemam takvih problema. Moguće da je do kamiona, znaš, do samog moda da ima malo lošije kočnice. Možda vidim koji mi je sensitivit, izumetrenu, sad si me dobro pitao, jo. Mislio sam da mobitel neće izvoni. Kako sam ja otišao? Pa ja, kočnica, tam gdje trebaju biti. Malo diče. A što ne kažete šta te kao šta vas muče traka, evo? Isus te jebo, šta je ovo bilo? Neka prikazanje, vidjet ćeš na live. I za tebe bilo. Pa što? Promoc 2-2. Da. E, nakon loading screena švijet kak je kamion poletio. Vidio sam, brate. A lijep je mod, brate. Mod je jeben. Znači ja, što se tiče modova, ima tih par likova čije sam modove proboj, većinom se njihovih modova držim. I ne zbilja niš reći. Znači RGL, što se tiče Scania, S, R i T. Master, što se tiče manova općenito. GT Mike je neko vrijeme radio dobre modove, ali jebi ga čovjeka, je zdravlje malo sjebalo, tako da on više nije toliko aktivan na sceni, ali ti zna recimo ekipi koja radi modove, znaš napraviti ovak neke pizarijice, džinđe koje se kače po kamionu. Nefrajer je imao po meni najbolji Scania mod dok ga je mogao držati na životu. Mislim, hoće ti bolje izmodelirati Scaniju i napraviti sve motore po PS-u da budu pičke materne, ono okretni momenti, sve te gluposti, nego čovjek koji radi u Scaniji.
koji ima pristup svoj dokumentaciji. Jebi ga, brate, to sve čovjek treba da zna. Pa je, velim, ovoga, po meni je on imao jedan od boljih Scania modova. Recimo, od RJL-a Scania T je u principu nastala od GT Mike-ove Scania T plus ovaj bog ga je radio neke svoje izdarije RJL, ne? Na kraju, da ne budu dva moda, GT Mike ti je njemu dao sve kaj on bio napravio vezano za Scania T, zato ovaj ima toliko toga kujiš da se tiče šasija i svega ostalog, ne? Nisam imao priliku da igram, ali ovaj, tim spodovima imao sam samo 2-3 put Volva nekoga, ali i to samo sam išao preko ovoga kako se zove workshopa, pa sam uzao. Ali... ja sam od... Ohaha se zove frajer. Znači, njegov Volvo FH, ovaj... 2013, ne? Da, FH 16. Da, izdrkavanje od kamiona, ne? Da. Znači, frajer, sve živo je složio, ono... Čak ima animaciju unutra, kad ga pališ, jebote, ono, volanti se spušta, diže ti se nekakav poklopček sa displeja, ono... Detalji do jaja, ne? Sitnice, detalje su učinjeni da dopada, da možeš budu. Da. Mnogo je, brate, ja igram na medium, na low, se zavisi kako kad mi je internet bude. Da. Ali mnogo je dobro, brate, mnogo moćno. Na čekam novu komp, aj pa igram na high posle. A slušaj, mislio sam, brate, uzeti 25-icu, znaš. Da. Samo kod nas ima 25-ica ovdje dosta, ali ovaj su skupe dosta, brate. I ne daje mi se po 150 eura za 25-icu polovnu, znaš. Da. A gledaj, ti volani kod nas drže cijenu, velim ti. Ja sam se čak bio tu i nečko u jednom momentu da ipak ne uzmem. Ja onda gledam, jebote, ako hoćeš ne šiole normalno kupit, znači da možeš normalno igrat. Ja sam patio da meni volan mora ima 900 stupnjeva, minimalno, ne? Da. I jebi ga tu već i ono, što se novih tiče, odlaziš u nekakve ekstreme sa cijenom i jednostavno sam rekao, ma daj, kaj si lud, jebote. Ne znam, ću dat 2000 kuna za G29-ku, jebote, ne znam uopće hoće mi sjest da igram na volanu, ono. Onda je, pala odluka da se uzme nešrabljeno. Da. Tako je ovo i uletilo, ne? Pa 27-ica, 25-ica možda dođu u obzir kod nas, brate, jer mi još taj standard nemamo da bi mogli da kupimo malo nešto bolje kvalitetnije, znaš. Da. I ovaj, šta znam, igrao sam ja na 27-ice, znaš, u igronici jednoj tu kod mog prijatelja. Mnogo mi je lepo, brate, mnogo mi je moćno, samo što tamo svako ko sedne u igronici, on štelo je za njega, razumiš? Da. Tako da mi trebalo pola sata da me štelo, mi šta sam vozio pola sata, rekao, ajde makni mi se glavi, brate. Iznervirao se, brate. Znaš što, jer čekaj ljudi, kad on kaže, brate, nije problem, dođi, kaže, večeras posle 2 sata i vozimo od ujutru, brate, ako hoćeš. Nego, brate, čekaju mi djeca, razumeš, čekaju djeca za pare, kaže, ajde, kaže, pa ćemo diramo, ajde, drugi dan. Razumeš? A njega razumem, čovjek radi za pare. Je? Ali ima, razumeš, dobre stvari, napravio je lepo, napravio je, brate, ono što izbjava je tablu, uzeo je tablu od nekog kamiona i ja stvarno ne znam kojeg sagačujete, da lupim nešto pa da se spadne nešto. Ne mogu da setim iz kojeg kamiona, uzeo tablu i gdje mu je kao šoper šajma, on je stavio tu onaj LCD televizor, onaj ogroman, brate, za metar i nešto što je dužine, metar i po dužine što je. Da. Samo što ja sam njemu rekao da je trebao da uradi flexi televizor, razumeš, da napravi. Zabavio, ako ćete, evo, mala je cijena bila, razumeš. Evo, idemo u, šta je ovo, Bolun, Garvik, ajdemo probat tamo otići. Pa ćemo se malo voziti gore po Islandu. Pa ti nemaš garažu gore, Buras? Ma nemam, pa jebote, ko bi pokupovao sve te garaže po promocima. Aaa, ali imaš go tu. Ma da. Najbolja garaža, jebote. Uvijek je tam gdje ti treba. Da.
Na putro puto. Tako. Go to, idemo. A samo, brate, brutalno odrađen taj promot. Šteta što nije ovaj, kako se zove, napravljen da možda igraš multiplayer njega, znaš. Da. A u principu, Skandinavija DLC je rađen sa ekipom iz promoca. Ujebote, biti prikolice, di. Znaš što samo mi je fora? Fora mi je, na primjer, što ja nisam zapazio na ovaj zimski, brate, mod, pomozit ćeš mi reći, brate, kad je bilo ovo zima na snegu, da li je što stabilnije ili kamion nije stabilniji, brate, na... Mi isti kurac ti. Meni je isti, voziš. Zato htio da pitam, razumeš, da li je isto ili nije. Sad ne znam, navodno je ove godine nekakav brutalan mod izašao, ali još ga nisam išao tražiti jer mi je... Onak, stignem, ne? A na promocu isto sve? Na promocu nije. Oni su ti na ovim dijelovima di ti je kao snijeg, ne? Zapravo ti proklizuje kamion. Jebem ti mati što je ovo jednosmjerno. I šta, ajde, okrenut ću. Ja se ispričavam ovoga, ako na momente kamera ljulja, jebi ga. Malo mi je tvrd volant danas. Očito mi plugin nešto se rucka. Kad ovak motam s punog lijevog na puni desni i kontra, onda mi se malo zatrese to sve. A čekaj, ti bi volan trese naravno kad udariš tako nešto taj. Da. Da, ja najem ovdje vibracije isto, samo što on... Nisam toliko ni braća paž. A čekaj, plugin to ti je kad instaliraš drivere za njega, da? Ne, imaš posebno za ETS plugin za G25-icu i G27-icu. Onak, baš ti je fino podešan volan. Znači, meni su sve postavke u igrici u principu isključene, sve mi plugin radi. Je li došla tebi sada ovaj update od grafika? Nisam gledao. Znači, on sam štebao je, brate, kako ti odgovara, da? Da. I to mi je, to mi je gumeni patak dao link na to. Evo gle, sad točno ćeš vidjeti na jednom mjestu na streamu kad okreta i počnu skakat. A vidim baš na obrtaj motora, baš ovo kad si smotao sad je to. A buš vidjel, to je sad i od jebot. Ajde jump, ajde. Čujemo te Jumbo, čujemo te. Čujemo te Jumbo. Seska me ovaj. Baš seckaš. Aha, vidio sam buraz da ima u tom ta mogućnost da ti prošlajfa kako vidiš. Da, u promocijima su to dečki odradili, znači točno i prikolica te hoće gurnuti sve, znači oni su si dali truda što se toga tiče. User disconnected from your channel. Evo ti ga Jumbo na live-u, si ga vidio, kažeš nije na live-u. Ja znam Gorane, mislim to meni se sviđa, brate, kad je to malo više realističnije, ne znamiš. A je. I nešto bi mi bilo, brate, zanimljivo, kad bi na multiplayer izašao, brate, da možeš ti da kupiš garažu i ti kupiš i svoju firmu, samo te garaže imaju tvoja firma i ne može da kupi niko drugi ni da garažu, razumiješ. Dok firma ne kupi garažu, razumiješ? Da. To bi po meni bilo moćno, razumiješ. Sad napraviš firmu, kupiš garažu i onda zarađuješ pare za drugi gradove garaže, znaš. Jebi ga, ako si otišao od garaže 5000 km, mora se vratiti, šta ćeš polako. Da. Ili servis ili šlep,
Če ima nešto to da tako bi bilo malo malo moćnije i bolje. Pa je. Da bi narod imao šta da igra ovako. I na šta, ali to je jedna stvar što ovaj RCS ne priznaje multiplayer još i dalje. A gle, Forat je kao SCS imao u planu radi svoj multiplayer, kojiš, zato oni neš previše se ne zamaraju s ovom ekipom. Developer, jedan od glavnih trackers MP-a, ti je već davnih dana otišao u SCS radit, jer su ga ovi uzeli pod svoje, ne? Tako da, ja mislim da su oni sam čekali da neko napravi nešto, ali ovaj trenutni multiplayer kojiš da nađu ekipu koja ima živaca s tim se bakčat, koja razumije materiju stvari, op, op, kuć, šukurac. Ooga. Da bi oni na osnovu toga išli sklapat svoje, znaš. Ja bi ga za razliku od Trackers MP-a, SCS si može priuštit platit server, ne znam, 10-15 hiljada slotova, kužiš. Da to bude kak spada, ne? Da, da, baš to. To je meni, brate, to moćno, to je meni moćno, nemoš tako da, da imaš multiplayer, šta znam. Do duše, ovaj, ali morat će oni da prave ne samo jedan server, morat će više servera da prave, zamisli 15.000 igrača na ovu mapu, brate, to bi bilo malo, brate. Pa ne, ali hoću ti reći, znači, sad opet to visi, da li će oni raditi multiplayer, kolikak je recimo Trackers MP, brdo igrača vozi na jednom serveru, ili će ti raditi po principu spin tiresa, ono svega par igrača, pa ne znam, uvalit AI podršku za modove i te neke stvari, znaš, to sad sve ovisi na šta će se oni odlučiti. Da. Jebi ga, vidit ćemo. Ja pre mislim da ćeš ti moći da napraviš svoj lobby sa svojim ekipom, to će mislim da će biti multiplayer. Da, tak se i meni čini, da će ići na tu varijantu čisto radi modova, znaš. Pa, radi modova jest, a i ovaj, radi laga, razumiješ. Jer ako bude pravili server, razumiješ da će moći više igrača da bude, to će više lagat, više će imati reportova, više prijava, više ovo, više ono, razumiješ. Da. I lakše mi je možda napraviti za 5 igrača, da može 5 igrača funkcionisati nego za 15.000, 10.000 ili 1.000 ili 2.000. Pa to u svakom slučaju. To je za mene, razumiješ, ono, mislim dobro, moje mišljenje, tako nešto što ne mora znači da će to biti to, razumiješ. Ja sve je relativno, jebik. Velim, možda po meni ako bi išli na ovu varijantu sa lobijima, napraviti nešto u stilu možda do 20 igrača, tako da ti možeš recimo ovak da imaš nekakav VTC ili neke, da možeš konvoj organizirati, ne? Možda bude neki server da će moći konvoj da se organizuje. Uvo znam. Uvo vidli sve to. Kad dođe vrijeme. Uglavnom, ne znam kad bude bilo što kažeš sve to, vidjet ćemo kako će biti, ovo smo vidjeli. Ali ja bih volao da bude da može više igrača, razumiješ. Možda budu tu neki lobby do 500 igrača, ko zna da mi znaš. Sve je moguće. Možda naprave po principu farminga. Da ćeš moći rentat server. To isto nije loša varijanta, jebik. Da. Moguće. Ma ne, šta znam, kako god bude, vrate, to kod nas ćemo mi dočekati, vrate. No. Kako je krenuo da radi, čisto sumnjam da ćemo i dočekati. Pusti ti to, frende, meni ne bi čudilo da oni to već imaju na pol spremno, sam čekaju, ono, znaš, kad im počne padat popularnost, te onda budu izbacili to van da se vrate svi živi koji su odustali od igrice, ne? No, sve taktike, frende. Pa i da, što kažeš, ima i toga, to su pravi. Ima i toga, gledaju, grabe, vrate, svašta rade, vrate, šta znam. Kada lupam nešto, spremni su ljudi za sve. Isto kao ono, kad youtuber ima pregleda i kad počeo padne pregled, je odmah giveaway, znaš ovo. Da. Da mu se povećalo ovo što pregledi, ali...
Da znam, tako i oni će isto nešto odraditi, jer sličan taj princip da bi... Pa jebate, ti pogledaj, oni ti... Ti točno vidiš da taktički kroz godinu se izbacuju i DLC-evi. Kojiš? Da. Pa ima ti DLC-eva sad, ne znam. Pa znaš šta, ja mislim da su njima cilj sad DLC-eva izbacuju sad. Da. Da to oni izbacuju i da na to zarađuju cash, da mu što treba. Pa je. Da to zarađivati pare i... Poslije kad budu, kad narod bude više odustao tih DLC-eva, onda će oni nešto baciti nešto novo da bi... Da. Na koji svi serveri, brate, koji sve? Evo ti CS 1.6, počet ćemo CS da pričamo. On je bio CS 1.6, ono fazona, samo šestica i ništa drugo. I baciše babal sa skinovima, narod, pojedini su bankrotirali, neki su se povećali. No dobro, zna sam. Pa ti isto to skinovi, tako će nešto baciti tu. Ma, ne je me čudo da to ubrzo izaći sve. Gle, činjenica je da SCS, za razliku od ovoga nekih većih izdavača, ipak povremeno i posluša svoje igrače, znaš, pa daju i ono što ljudi traže. Da. Ja ću da spavim, više ne mogu gledati oči. Dodem do odmara. Ajde, samo lagano. Sutra da vidimo šta ćemo, sutra moram da idem na Bokon opet. A, gledaj. To kad učesta, učesta. Da. A ja, Nikola, u principu... Penjabovi mi jesu... osmišljeni da izmuzu nešto love, ti kad pogledaš Penjobovi su ti najjeftiniji DLC-evi koji imaju. Jebi ga, oni igraju na foru. Gle, kaj, stavi cijenu DLC-a 1 euro, kupit će ga svako. Da, ali oni udaraju na Penjobovima 20 eura, a onda da bi niko živ kupio. U ostalog, ne? Pa, paz da ne bi kupio prvi ja, brate, koji će mi djavo, ako bude skup, ne znamoš. E. Ljubote, už stati. Hajde. Sam sekundu, nešto vidim. A idemo nešto istražiti. Da vidimo da li to u promocijima ima isto tako. E, kurac. Sad vidimo one jebene križiće da su stavili. Baš je djelovalo ako nešto kud bi se isplatilo otići provoziti. Jebi ga, Nikola, fora ti je, kuš, kaj... Opa. Ti kad realno pogledaš, nemaju oni... Znači, na samoj igrici nemaju konstantnu zaradu, znaš. I onda izbacuju te male DLC-eve za šaku riže, kuš, jer znaju da će ekipa to kupovat. A... Ne znam koliko imaš na Steamu. Pa ne dođe njih, brate. Pazi, oni imaju preko milion kopija prodanih što se tiče ETS-a, jebi ga. Računaj da ti je dobar dio toga da su ti trolovi... Jebem, hoću stati. Da su ti trolovi koji na multiplayeru popuše ban, ne?
Evo ovoga, mini. Došli smo na dio di... Baš i ne ide. Tak bi čovjek štio. Čekaj, dođe da vidim. Ko sam ja ugasio sam, pa sam prešao na telefon, pa nisam. Baš i ne ide. Tak bi čovjek štio. Pa kako ovaj bot ide, ko metak na niže na ovaj kredo? Gledaj ga majka, kako oni idu nizbor do kakvih ne pogovora kad to nije? A jebi ga, to je kompjuter. Njema je beležena trasa i njema, njemu nema kuranja. Gledaj, već ste vecno, vrate, a? Već do paca steg. Nemoj gore da spustaš gaš i slučaj. A kad bi pustio gaz, nazad bi pravo prišao. Pa ali taj prozor, pa li tebi primeti? Pravi si kolonu, da. A skali se, skali se skute. Jebi ga kad mi neće gazda lance dati. Vrataj prtinu da nije klizala. Ti koji tu vetar duva jebate, jako napravljeno moć. Znači ograničenje 80, ne? Jesu velikodušni u pičku materinu. Ograničenje 80 i ne možeš 20. A kad je pobog kočicu? Jo, ne pitaj. Nešto mi samo cilj, kako čovjek da napravi retarder, to mi samo nije jasno. Kak misliš? Pa, na primjer, na ručku neku, da čovjek može da volano ima retarder, da kad povučeš ručku, razumiješ? A gledaj, eventualno, preko nekakvog Arduino procesora, kak ekipa spaja cijele komandne ploče, ne? Už pa nekakav... Ne znam, klop ili neki kurac prekidač kuž koji bi mogao ti nekakvom ručkom drketat, ali... Ja ću ti reći ovak, ja sam bio gledao, imaš za G25 i G27 za naručit, a vrlo vjerojatno i za 29 sad to funkcionira. Ručicu mjenjača, znači baš pravu kamionsku, ima ti USB kabel, ti visi s nje da ukopčeš u komp, ne. I igrica prepoznaje to kao... ručicu mjenjača, ne bi čovjek vjerovao. Da vidiš kad majstor počne šaltat 16 brzinca u ATS-u. Kog te jeo, pa to ne mreš pratit, to ručica gore, gumbić dole, ovo, ono, reka, gdje se jebi. Evo te, meni je ovih 12 brzina previše u pizu metrnu, ponekad. Da, misliš na mjenjač onaj sa... Baš ručicu. Požarom. Da, baš ručica kamionska ti... Znam, ono čvak, spore, brze. Nemanja, igram na 1.28 sa promocima i nekim ovakvim još modovima sa strane. Daš da je meni životna želja da sastavim tako, brate, unutrašnji cijel dio volona, razumiješ, interijer kamiona. A ja bih volao cijelu kabinu da unesem u sobu od kamiona. Nisi jedini. Nisi jedini.
Ja kad imao nekih ludija para, brate, to bi najprije radio, znači kabina i sve unutra, brate. Dalje bi već sa retrovizorom monitore me male, brate. I samo da budu retrovizore, ništa drugo. Ma ima, frende, ja sam gledao po netu onu ekipu koja si je to slagala, znači, frende moj, pa to su izdrkavanja, doslovce, ne? Mislim da sam čak našao na YouTube-u je bio jedan majstor koji si je i kompresor unio u sobu, ne? Da mu šišti. Ne, ne. Frajer tima sit sa zračnim ogibljenjem si je složio za vozit, ne? Sve, ali pazi kaj najveća fora, znači preko tog jebenog Arduina kak je spajao sve ostalo, spojen ti je i SIC, ne? I SIC, da. Frende moj, pumpa, spušta, diže, ljulja, jebe mačku mater non stop, ne? Ma rekao, daj zajebi, ja ne bi imao živaca, recimo to bi mi potrgalo živce. Ne zabri, onak, voziš se po autoputu, a ovaj te njiše napred, ne, ajde kurac. Što kaže, jebe mačku mater gore dole, ja bi bacio to kroz prozor. Točno to. Ej, dobar, si. A samo to je zanimljivo, brate, to je iz... Zamisli da napraviš još jedno sediš na tako, pa pored tebe neka budala sede, neko se voziš od tih dinja, te zajedno. Kako ti treba da budeš slud da bi to napravio? Velim ti, ja ovoga u principu na poslu kad moram tak precukat neki kurac levo desno, ja prvo kad napravim buraz moj lupim onaj gumb na sicu dole da se on prizemlji i ne jebi me sam. Možda zamisli ti meni kad ja sad džirnem kamion pa teram preko brda, a sve rupa do rupe, a kamion 7,5 tona, ja ga natvarim 20 na njega. Naravno, pa ne živiš u Njemačkoj, jebi ga, da što varit 7 tona na njega. 20 tona tovarim, pa kad uradi se moće giba levo desno, dan. Ano, samo lup unutra, samo što kažeš ti giba. Ali duše, meni to nije, navikao sam, razumeš, ovdje, kad ovo dođe ladno vreme, neće da teraju ljudi kamione tu preko brda, razumeš, štrajk. Evo onda ja, razumeš, sa Čaletom, Čale uzna lance i ja i Čale sedam u kamion, pred cuktom, što kažeš, preko brda i... Uzem 20-30 evri i jebi ga kući. Ovoga. A svako jaki sam si... A čoveku sam provalio auspuh sa rezervara sa 650 litara. Ja ću sad tu malo stat. Idem noge rastegnuti i vidjeti što žena veli. Oko je do večere, jebi ga. Ajde što moćam parkinge. Dođem za minutu. Ajde.
Dobro. Dobar si, noge si protego. Nego. Protego noge, evo sad samo da si malo natočim učine da imam da uclat i idemo dalje prema Mađarskoj. Idemo prema Mađarskoj, slušaj ti njega prema Mađarskoj. Pa ti dođu do Mađarske, ti će se usereš jedan to toliko koliko će riješ. A gle. Ovo negdje malo presjekli. Opreko. Ovoga. A, to mini. Ovaj, gotovo. A, to kad mi dopizdi sve ostalo. Ovak, mini, pitate Grga iz kad vozio šlepera? Šlepera, gdje sam. Ali nisam izlađao na put, ja nemam za je položen. Išao sam, vozio sam ono, razumeš, ali u zameni na autoputu ili tako to, a nisam izlazio na... Sam da idem da raspalim, onda ne, nikako, razumiješ, ja nemam položeno i onda može da kiksaram, brate, razumiješ. Većinom, brate, kad sam vozio, vozim ti prikoličara, ono, solašara, razumiješ, kako vi to zovete. Od nas ti je, ono, prikoličar, a šleper ti je sa pratićem. Da tako i kod vas se zove to. Tako da mi. Jesi tu? Ma, tu sam, slušam ženu, prepričava mi danas svoje bisere sa posla. A, ja rekao da nisam slučajno pukao mi, vidim da mi stream ide preko da nisam. E da ko burac je kod vas beš? Aj mini, sad ti mene reći šta si ti mene pitao. Pitao sam ti je bio, ne znam, kod nas kad se zove, kod nas se zove prikolič, ono nešto ima jednu prikolicu izjedna, a šleper ti je sada je prikolica, ono. A kako se kod vas zove to? Čekaj. Znači, kod nas su ti, a u principu isti kurac, recimo, dok mi, hvala na sabu kogod ga je stisnuo.
ovoga, mi ti imamo u sustavu, znači, ono što bi mi rekli, šleper, ne, znači, traktor plus prikolica, jel? Ovoga, on ti, se, on ti se nama u sustavu vodi kod tegljača, recimo, a ovaj, ova druga varijanta, ne, znači, ono, kamion sa sandukom ili s nekim kurcem plus prikolica, jel? Da. To se vodi pod kamion s prikolicom, jel? Pa da, da, pa da te pitam, kod nas, na primjer, imaš... ja ovo što se što čeram burez, ja ti čeram ovo kako se zove, pomozi mi riječ, teram ovaj solo, razumiješ? Da. Kad idem preko brda, to ti je bez prikolica, znači ona njega može prikolica, razumiješ? Mm. A gledaj, mi znamo, mislim, jedno je kak mi to vodimo u sustavu, ali realno znači kamion sa tovarnim prostorom plus prikolica je u principu tandem, ne? Da. I mislim, cijeli svijet to naziva tandemom, jebi ga, sami Balkanci moramo biti posebni i izmišljati neke svoje nazive, ne? E, to jeste, to su pravo. Mi ja, ako ne bi okrenuli, to bi bilo smak svijeta. Pa, ja danas vozim se sa kolegom koji je u prodaji, znači, zove ga čovjek, da, kužiš, ne bi počeli oni nešto tak pričat, kaj ovoga zanima, kaj ima na lageru, ne? I veli frajer kao, pa da, uzeli bi ono tandema, veli da možeš ono kad nema previše toga, da možeš svejedno otići na turu, da ne vučiš prikolicu bez veze, ono. Rekao, to je to, ne. Pametan čovjek jebate, kad nemaš dosta za puni šleper, da imaš neku manju varijantu, a ukupno. Pa da, sad ću ja tebi da kažem, meni je na primjer tu, pa dobro, ovaj kažem prijatelj, ono, iz sela pored sela smo, on ima kamione, razumiješ, svoje. I onda ovaj, kad tako, razumiješ, pošto on profesionalni vozač, razumiješ. Čovjek se profesionalno bavi sa tim. Ima svoja tri kamiona. Znači ima Mercedesa onoga, što kažem ja, prije šlepera, razumiješ, šleper s prikolicom, s jednom prikolicom. I ima jednog sa tandem prikolicom, razumiješ. I on kad ovaj, pošto ti pričam za to, vozi, razumeš, on ove preko brda sve to tera, kapiraš, i to je jako, jako mu je teško, razumeš, onda on kupio, skoro pričamo i on kaže, ma moram, brate, da kupim manji kamion, neko što će ti manji kamion, kaže, ne mogu terati, razumeš, preko brda ovaj veliki kamion, a za malu, razumeš, da. Za malu robu, ja ono 5-6 mu kažem, pa rekao imaš mana, pa kaže mana jeste, ali ću da teram, razumiješ. On ima onog starijeg mana, brate, kako da ti objasnim koji je to? Trojku, četvorku. To misliš ili je TGA? TGS, TGS je onaj mana, ali on je ovaj novije, novije nego onaj malo stariji, kako da ti objasnim sad. Čekaj, jel to tegljač ili je... ova varijanta sa nekakvim tovarnim prostorom. Pa, on ti je pre ovaj me, brate, pratit ću prikolicu. Jer imaš, recimo, u toj, to je općenito je TG gam, kojiš, ali imaš recimo TGA koji ti je bio, znači, tegljač. Doslovce, ovo kak recimo u ETS-u voziš, ne? Onda ne, imaš... nije takav. E, onda imaš... TGS, TGM, TGL. Ja ti po tim oznakama ti se ništa ne razumijem. Ja kad, meni, u principu ovak, TGS ti može biti isto tegljač ili može imati otraga nekakav tovarni prostor, ne? Tim da je on onak malo, ajmo reći, robustniji, on ti je više orijentiran na koje kakve građevinske radove i te pizdarije, jer ima ono, ne znam, vole koje kakve zaštite, pizde materine, u principu namijenjeni da ga voziš pokraj ceste više nego po cesti, ne? I imaš, da, ne, to ti ovaj, normalno, razumiješ, samo prikoličan. Za puto je doleke, brate, ovo, normalno, da ne silazi sa puta, vamo što kaže ono. Da. Što ti kažeš da nije pored više pored puta, nemaš nego, ovako, i ovaj, baš sam počeo ti pričam o tome i on skoro, ja ti, brate moj, na čemu ti vozim kamion, stvarno je pomerio se s ovog mjesta. Vozim kamion i uopšte ne prati mi te oznika ni konjažu ni ništa, razumiješ, i kaže meni čale 1000 puta.
kad nešto pričamo i on priča tako sa nekim kao, pa znaš čiji smo vozili kamion, koliko ima. Ja samo znam, brate, da ima 480 konja, ovaj sad što sam neki dan vozio, 480 konja ima i ovo, to ti ja toliko razumem što pati, jer meni tu prođe, jer je meni sela baš, meni selo baš tu na urad udar, razumiješ. I onda kad neko dođe, razumiješ, preko brda kad se tera, on kaže, dođe dola preko danicu, pita, razumiješ, ima ko da mi pretera, i oni mi kažu imaš to. Tako da sam vozio i F9, razumiješ, Volvo i T-Nesicu, razumiješ, da ti ne nabrajam, razumiješ, po tim nekim oznakama. Ali ovaj, ne znam, brate, prođe mi svako jake, ali po meni je nekako Volvo je Volvo, brate. A dobro, da, oni imaju ipak te svoje neke šeme koje samo oni znaju napraviti kak spada i protiv toga ne mreš, ne? Meni je, na primjer, Volvo, za mene je kamion Volvo. Može pričati ko što će Scania. Scania jeste dobra, ali je za neke stvari ne može ona tako lako da bude. Kod nas nemaš ni 730, ko najviše što imaš to je 580, koju sam ja vidio. Da. 580 kod nas. Kod nas recimo imaš 730 po cesti, ali jako malo. Većinom su ti ljudi bazirani 440, 480, da. To je nekakav standard koji se uzima. 560, jer, ja umrli glave možda radiš nije nekako. Jer ja sam pričao sa frajerom, majstor tima, znači samo Scania teraju, ne. Većina ih je 440 ili 460, nema me sad držat za riječ. Ja pitam frajera, rekao dobro, koja je onda fora, mislim, ako sve uzimaš taj princip, ne. Eko, ti ne bi bilo bolje uzeti, ne znam, još jače jer manje troši, logično, ak je ista tonaža natovarena, jel? Veli, kurac jebi ga, nakon određene snage, veli, ti počneš gubiti jer on u principu troši više bez obzira jebati. Jel bio natovaren ili ne? Znaš, veli, tu se lomi, veli. Veli frajer, bio bi ja najsretniji da se meni isplati imat 730, veli, šoferi bi svršavali na to, ali veli, gle, ja nemam računice u tome. Ima da, da. Meni je, sad ja pričam, sredio sam sa ovaj, od mog burazera, ujak on ima Bišovac prevod, razumiješ, ima Scania sve. Da. Ima 4 Scania, razumiješ. I on ima ono 420, sad ti kažem, 480, 480, 480, 560, još ne znam koja beša ona još jedna, ne mogu se setiti. Ja njega pričam, neko, što bre rekao, Bucko, ne kupiš malo jaču, razumiješ, gdje imaš, kad on kaže, a koji će mi kurac Miki, razumeš, tako kaže, pošto me zove Milane kao Miki. Koji će mi, kaže, kurac Miki, kaže, pa ja neću da teram, kaže, po Danskoj, po Norveškom, po tim brdima gore, kaže, pičku u materu. Da mi dozvem jače, razumeš, mene jača ne treba, tera do Grčke, razumeš, on tera za Grčku, tera za Italiju, razumeš to. A, pa klasika, ko većina Balkanaca, ono, najdalje kad ide tu preko Alpa do Kurca, do Njemačke, ne? Da, pa kaže o meni, pričam, razumeš nešto, ja ga pitan neko, pa što ne uzeš nešto jače, on kaže, a šta će mi, brate, šta? Meni, ja kad idem, na primjer, ne idem malo dalje, gdje imam više uspona i tih, razumeš, malo da treba da zapne, da. Još kao prvo kaže, ja nju ne pretovaram. Da. Jer ja kad teram za Grčku ne mogu da pretovaram, na primjer, kad teram za Italiju ne mogu pretovaram, znam se koliko i to je to, razumeš. Mm. I on kaže, ne smijem da je pretovaram, razumeš, tako da, nešto pričali smo o tome, on kaže, to je samo presipanje šuplje u prazno, kuči se, ne znaš, ima ti gazde koje će se kuče, a ona je, kaže, neki 20.000 evra samo skuplja, razumeš, od ove moje 500-600. Ali to ti je, kuš, ja gledam, recimo, i ti kad gledaš malo ove flotne prodaje nekakve koje se odvijaju i sve to, i u principu, uvijek ćeš vidjet, znači, ono, ne znam, maksimalno nekakvih 500 konja se uzima frende, sve ostalo, ekipa nema računice. Už druga je stvar, ne znam. Ma troši mnogo, rekao je ti kurac, troši mnogo. Ali ne samo to, nego ti recimo kad usporediš to sa što veli Grga, ima kod Runka 730, ma ima. Ali jebi ga, frende moji, to su gazde koji kupuju kamion radi šminke. Jebi ga, Runko ima jednu 134-ku, ako se ne varam, Scaniju. I frajer tera komotno s njom Italiju, ne. Ali gle, frende, to je kamion koji je kupljen prvenstveno da bude šminka na cesti. Nije on kupio takav kamion, znaš on, zašto nije imao za nešto drugo? Ne, što će da tera, razumeš, da tera vučni vozi, šta zna da tovara tone i tone, neće tovariti za teški teret, razumeš?
da će doći njima za teški teret, pa ajde trebamo. Grga, to čisto z... sam sekundu. Grga, zaboravio si jednog solidnog igrača po tom pitanju. Ugledaj si Planatrans, gdje se zove firma. Ja mislim da kraj Planatransa se svi ovi naši domaći tuneri mogu sakriti što se tiče kamiona. Znači, čovjek kupi, pričali s njegovim šoferima, jebi ga, su na neko vrijeme robu dovozili, znaš. Znači, čovjek kupi, nas na lučku mode u Skaniju, kupi kamion, ne? I onda kad ga preuzme, sjedne se u njega i vrati ga u tvornicu i onda, frende moji, stovari, ne znam koliko novaca kužiš, e sad on hoće ovakvu kožu tu, ovakvu kožu tam, izdrkavanja, ne? Znači, frajer ti je u, ne znam koji je to kamion točno bio, mislim da je majstor bio nam rekao, šofer koji ga je vozio, nakon što je kupljen kamion, da je nekakvih 30 i nešto tisuća eura još utučeno u to da ga se složi, da on izgleda, ne? Frende moji, ti znaš kaj je to? Ali gle, to je gazda koji svojim šoferima daje jebene plaće, ali jebi ga dečki voze, znaš ono, kontejnere jebote iz Rijeke, znači tu po Hrvatskoj, Bosni i u Srbiju nešto sitno, ne. Kojiš, to su kamioni koji su tu čisto da se šminkaju, niš drugo im nije svrha. Ali jebi ga, frajer, kad je negdje nekakav truck show, buraz moj, i cijela firma taj dan ne radi, svi idu na truck show, ne. Cijeli vozni park se pokazuje. Majstor prikolice ima, ono, šminkane, znači ja nisam mogao vjerovat kad sam vidio frajer ima hladnjaču sa airbrushom, ne. Znaš koliko to košta? Da, to ima ljudi, imaš razni, brate, ljudi, pa ovdje kod nas, na primjer, bila jedna firma, ovdje kod nas je bila, nisu bili ovi šleperi, razumeš, nego bili oni sandučari, terali su, sad znam, odiš u neki to. Najpoznatija firma je bila kod nas, imali su 210 kamiona, euro, kopi se zvali, razumeš? Da. 210 kamiona su imali, ti kamioni su bili sve, brate, Scania i Volvo, brate, drugo, nema, nije imalo ništa, razumeš. Imalo je nekoliko mana, ali to je bilo sve nešto. To je, na primjer, ja sam došao da radim, ja kažem, gazda, je gazda, ja bih volao Scania da vozim, razumeš. I on kaže, ako nema na voznom parku, doći za nedelju dana, razumeš. No. Ja mu je njemu trebalo, on je to bio pogodio, pogađa, razumeš. To je, on je pogađao cijelo Srbije, radio koridore, puteve, razumeš, kapiraš, to je, znači zbog toga čovjek išao na namjenskih pola auto, razumeš. Kad on za nedelju danas 60 vozača primi 60 kamiona kupi, brate. Sve ti je jasno. No. Čišao čovjek i na leasing i sve ono, ali jebi ga. Oni, njega, na primjer, kamioni njegovi su bili jako fulo i moj burazer, jedan je vozio kod njega. Dan je burazer neki, vozio je kod njega i on je njemu poverio, razumeš, taj jedan kako se zove Volvo, na F-16, znaš. Da. I ovaj, vozio je njega i ono, poverio mu sve, ali imao moj brazir imao dobru platu, znaš. Gledam, principu. Ajde, završi. Počeo sam ti još nešto kažem, pa onda te izviniš ti prekjer. I ovaj, moj brazir imao dobru platu i on je rekao njemu, slušaj što treba da se uređuju u kamionu, ti to uređuj, ono, ja neću imat, nemam ja živaca za to. I moj brazir, ono, stvarno imao platu preko 1600 eura, razumiješ, mesečno. Mm. I on uzeo, brate, ulaga u njega iz neonke, sijelice i ono naš, oni roll barovi, ono naš, kićenje, kapiraš kamiona. Da. Neke devojke, neke ženske, neke zatamljivanje hal, ove što pešajne, razumeš, s spodne strane se ne vidi baš dobro, kapiraš? Da. Gde on to plaća, brate? I na kraju šta se desi, brate, moj burazer, ustane njemu on dužan 15.000 eura, razumeš, za plate, da. Mom bratu. I moj brat kao šta će kuće, razumeš, uzne kamion do tera, razumeš, ono, je bilo, ja sam im pokulažio, pola svoje plate, ulagao sam mjesečno u to, razumeš? No. Još mu je ostao 15.000 eura i što kaže moj buraze, skoro priča, razumeš, nije uzao kamion, morao leasing, bio na leasingu, razumeš, čovjek ostao dužan no. pare, razumeš, ovo, on upao u govnima, nije su mu isplaćivala država, mafijaška država, razumeš, nije mu isplatila pare što on to radio i on uđe u leasing, brate, čovjek ubije se i pokupio mu sve kamione, razumeš. Znači, on sad nije imao ništa, razumeš, nije imao kud. I ovaj kaže, burazer, najviše mi žao što sam te kamion okitio, sredio sam, ne razumiš. I kad je tišao jedan dan, baš pitao je, razumiš, raspitivo se gdje je taj kamion otišao, koja ga banka prodala ga kome, razumiš ovo ono. I nije tu u našu državu, tišao ko zna gdje, razumiš. Kaže, burazer, kaže, ja kad bi ga našao, ali on ga je uložio grne pare, baš ga bi ono sredio, što kao početi za šminkanje, ono. Ima ljudi koji to vole, šminkaju ga, sređuju, razumiš, ne samo rano. A evo ti recimo, kod nas imaš Praga Trans,
Znači čovjek u principu nema nakičane kamione izvana, znači svi su isti. Znači zna se kanarina, žuta boja ide gore, crveni natpis. Traga Transcerada ide crvena sa žutim natpisom i svi su takvi. Ima dva ili tri koja ne odgovaraju tom opisu jer su to nekakve specijalne serije koje si je gazda sebi za gušt kupovao, ne? Recimo tak ima Metallic plavog mana. Kužiš, koji ti je, to ti je bilo povodom 100. godišnjice mana, nekakva posebna serija. Jebi ga, frajer ga je kupio, na njega je zakačena, recimo, za razliku od ostalih njegovih aviona. Metallic plava krone prikolica, siva Cerada, znaš ono, sve je ukomponirano, da to liči. Da. Kužiš. Ali to ti je to što se tiče vanjskog izgleda, tu nema nekakvih ulaganja. To eventualno ako si neki od šofera sam nešto stavio po svom trošku, to njega ne zanima. Kužiš, to doslovce funkcionira po principu frajer, gle, kad ideš iz firme, to skidaš iz kamiona. Kužiš, znači, kakav si kamion zadužio, takav vraćaš kad odlaziš iz firme, ne? I pričam ti ja sa jednim frajerom, jebote, kontam ja, znaš ono, jebem ti mater, vidiš unutra, znaš kad te dođe na ranje, jebote, Isus, mater, znaš ti imam i boja tapicirunga unutra, znaš, ja pitam, frajera, rekao, kaj se tebi dogodilo ono da su ti tapicirung mijenjali? Ali ne, išao ti je gazda od jednog do drugoga, znači ispitivo ih je koće unutra, kaj kožu, ovo ono, znaš. Unutra možeš dobiti kaj hoćeš, ali izvana zna se kak mora izgledati. Da. I to je to. Frajera ne jebe, znači ja sam gledao voziti dva buraza i stari. A gazdu, ne, burazi normalno da su si unutra dali staviti kožu, ovo, znaš, unutra jebate, znaš ono, apoteka je. A stari frende moj dere njega, oni tvornički tapicirung i njemu je to dobro, ne. Veli, hoću ja kurac razmišljat, hoću stat negdje u blato ili neću kad ulazim u kamion, ne. Ali čovjek posluje, znači ja još nisam čuo ni jednog šofera njegovog da prigovara da je mala plaća ili nešto, ono, znaš, da ga tera, ne znam, preko regule ili nešto, nema. Sve po pešu. Isto kao moj drugar. Pa moj drugar, na primjer, dobio od gazde kamion i rekao mu, gazda, samo što tera solo, razumiješ, ne tera prihvaćenu solo. No. I rekao mu ovaj kao gazda, slušaj, taj tvoj, to je tvoj kamion, ovaj, njega si zadužio, njega će da pereš, ne džuješ, radi što hoćeš, podmazuješ, kaže, to je tvoje. Ja nemam, kaže, ništa sa tim, bukvalno ako se desi neki kvar, nešto, ono, guma, ovo, ono, to zove me, razumiješ. Da. No. Ali ovaj, podmazivanje, crkla je nešto, a nije bilo podmazano, kaže, to će tebi da se odbija plate, odnosno. Pranje kamiona, jesti, pojesti kaznu što ti kamion prljav, pa će ti da pojedeš kaznu. No. Ja da ti plaćam sigurno, kaže, neću, to si ti, ako si ti alkal, kaže, za sebe. Ja je druga, razumeš, sređuje, ono, redovno čisti ga, glanca ga, iz kakvog glanca. Ja kad sam bio sa njim, idemo do Kraljeva, razumeš, vozimo, vozili neka drva. I ja njemu kaže, kada je neko s tobom, kaže, mene, gdješ večera sam rekao, ajde, neko idem s tobom, što odmiš dok u kući, razumeš da radim. Ajde, rekao, ja sa njim, rekao, do Kraljeva, razumeš, od mene, ja duše ima nekih 150 km od mene. Ja malo, rekao, ajde ga da ga odmenim, razumeš, ono šta znam, bijem dosad, razumeš. No. Ušao ja unutra, vrate, kad je on počeo se dere na mene. Da pogodim, nisi se izvuo. Pop! Ma da, bre! Pa kako si se popeo gore, pa si normalno, ja ono ušao, razumeš, ono, trebalo na, dole na stepeni da se izujem, kurac, pa gore boz. Počeo na mene se dere, ja ovaj rekao, slušaj, radi se, rekao, teraj se, rekao, pičku lepu, matru, jebam, onaj ko me zvao. Pa brate, slatki, ja to volim da mi je čisto ovo ono, a stvarno gdje god da se neš, brate, koda si se u krevet, brate. No. Majke, ja vidim, ima još kupio onaj da što ne sivača, da puljač, onaj, da baterije. Mm. Ono kao onaj puljač od telefona, znaš, ono što ima. No. Kako vi oni moj kolega, kupio da kao mali sivač i usisava tablu, kad je doko, no, usisava, ko mi prošvirio sa njim. He, rekao, hteo, koristi, rekao, picikate, ali stvarno, ali gazda mu rekao, ti imaš šaturu, razumeš, tura ti je tolika i ti toliko uzimaš za sebe. Sve što ti preko prodaš, to je tvoje, sve što ti, samo nemoj da kradeš. Ljude, kaže, sve što prodaš preko, to je tvoje. Vodi računa šta radiš s kamionom i to je to. I evo ga vozimo iz 2-3 godine kod njega, ali ono ništa ni... O, kamion parkira u svoje dvorište, bre, ej. No. Pitali ga, kaže, to tvoj kamion, gde? Kaže, moj, bre, kamion.
I videli ga vozi ga svaki, već 2-3 godine ga vozi i nisu znali, moj kamion bre, kaže. Vidim, kaže, on čuva, kaže, redko koji čuva, kaže, kamion gazdin, ovo ono. Kaže, on kurac bi ga ja čuo, nego što ja moram da ga plaćam, posle šta god da se desi. No. E, rekao, baš tako. A gle, to ti je, imaš ti jebenih gazdi, imaš gazdi koji će te jebat za svaku sitnicu, ne? Ne ovisi na kakvu gazdu naletiš. Pa da, ovaj njegov gazda, razumeš ono, ljubi ako teraš nešto preko, razumeš? Mm. Ono, skurac od čoveka, ako vedeš. Ali, ovaj, za njega nije loš, razumeš, šta ga briga, vidiš da on čim vozi za njega. Zvao mene skoro da me utrapi, brate, sad ti kažem kakvu Scaniju. I ovo, ljudi, ja tu Scaniju 124, brate. Mm. Ajde, kaže, da voziš, kaže, jedno, 2-3 dana, kaže, tera motore, razumeš, ovo ono zajedno, za Ivanjicu, neka drva, ko ajde, rekao da idem, kaže, kupio, kaže, nov kamion, ako ajde, rekao da idem da vidim šta je kupio. Ja sam se nadao, bit će to nešto, razumeš, ono, okej, uredno, kočnice, retarder, sve ono, naredno što treba, razumeš, je bih ipak tutovariš drva, ono to, nije to baš, no. Mala stvar. Sijel ja buraz u njega, stisne ja kočnice, samo čuješ, kako je kočnice, propadneš, taj, oh, te jebo, ona tek u neku doba koči. Ja ovdje vratim se dobro, rekao Vlake šta je, rekao ovo, vratimo, nema kočnice, dobro. A to kaže, trebaš dva puta da stisneš. Pa rekao, mene ga stisne, rekao, niz brdo, trebam dva puta da stisneš brzo, ti normalan, rekao. Ja retardijar, on radi prvi, drugi zub, četvrti, peti ne radi. Pa rekao, sad ću da radim sa ovim rukom zubima što radi, što više ne radi. Rekao, meni baš treba do petog, jebo da više mi blokira, znači, da mi više radi. Mm. Kaže, ne, kaže, može to tako, kaže, ti ga nisi predostavi, tako. Beži, bre, brate, slatki, ima servo ko da je vozim kolesaru, jebote, kam traktor da vozim, jebote, bolje bi upravljeno. Rekao, jok, rekao, pa što se ljutiš? Rekao, ma jok, rekao, ti dao si 5000 evra, hoće da mi utrapiš da vozim ja ovako, ona, beži, ovaj vam, neću godin. Rekao, danas, koji kamion je u kraju, koji se vozi preko brda, vozi se 2 godine, više se ne vozi, brate, 3. To je jedan otpad, brate, ne možeš ti kad ideš 10 km sve preko brda, kaldrma jebote, rupa na rupu, kamen na kamen. Da, rastaviš ga doslovci. Ajde se tovari to normalno, brate, 7,5, 15, razumeš, okej. Okay. A ti ga, brate, tovariš 20 tona, 30 jebote. Da. A šta ti pričam kad ovaj kolega jedan što sa mnom vozio to, razumeš, isto jedno vreme, pa sad prešao kod kazde, on natovari 50 metara drva, brate, bukovija, u šleperu. Mm. Ti vidi, brate, svaki, pa to ima 40 tona buk te jebe. Mm. I da bude čita preko brdava, pas da ne bude čita, kažu, prela se pre kolica, kaže meni, taj gazda njegov, razumeš, bre, kupio sam, bre, Schwarzmillerom pre kolicu, ma za kurac nije, što vam rekao, za kurac nije. Nemreju potovarica. Nema, nema kanate, pri kolica onako nije nešto, bog zna šta, su prela. Pa kako da ti se mu predje, bog ti, kad tovariš 50 metara drva, to je skoro 800 kila, ima metar drva, onako srednje, da nije sirova buka. Mm. Miješ to, vrati. Kažu, prela mi se, vrati. A znaš kako sam čovjeku spasio kamion da mu ne izgori? Sišao s brda i u dozgu. I ja vidim puši kamion pozadu nešto. I ja s kolima dole, nisam ja išao za njim, razumiješ? Ja išao za njim, ali nisam ja išao što se tiče njega, baš razumiješ, nego posebno svojim postom. Ja vidim, brate, bije plamen iz točaka za njega. Prikolicu. Ja smirujem, on se skranio s puta, ja mu kažem, gori ti, rekao, bure, stočak za njega. I on meni, znaš ono, sad on mislio da ga ja zajebam, razumeš da bi se on sklonio što pre, razumeš. Ja mu kaže, reko, slušaj, gori ti, reko, rođeni točak pozadi, bate, vidim da ti gori, razumeš, zapali se diskovi, nešto jeste, razumeš, slušaj. Mm. A vidim onaj plamen, plavi plamen izbiva, razumeš, iz tjefelna, razumeš ono, no. O disko. Ja njemu kažem, on ništa kreće s kamionom, on misli da ga ja drkam, razumeš. Ja ti kam kolima i preprečem brigu ispred njega. Čoveče, rekao, bog ti, izađi s kamiona. Kaže, šta ti je? Pa gori ti točak. Pa kaže, gori kurac, on me te uči. Pa izađi, rekao, vidi, rekao.
I on izađe kad vide, kad se uvati za glavu, ono, joj, da li je moguće, što da radim, daj mi vodu, sine, jer kakav voda, boh, te ubio, staviš vodu, si normalno. Ja ovako se ukrije. Kaže, sinu, kaže, daj mi vodu, kaže, da sipam. Reku, pa kakav su, voda, vantaj pesak, bacaj pesak u felu, boh, te smazu. Pa što što mu fali, pa reko, sin, normalno bacaš vodu, pukne, bre, fela, pobina, skomačiće tu, bre. Pukne disku i gledala, došli smo, evo, kurac, reko. On stao i gleda mene, reko, ja i ti si meni vozač, brate, slatite, a stari od mene ima 50 godina, 40. Reko, ti si meni vozač kamiona, ti mi da bacaš vodu. Pa kaže, ja, mene to nikada nije paralo. Pa reko, nije te paralo, brate slatke, ali kako ti valja znaš da, da uzi sad, sipaj vrelu vodu na plotno od šporeta, sunce ti žare. On posle, razumeš, kao ono, pa jeste. Ja uzem, posle dođe, ovaj jedan tog tu komšija, tu drugi što je bio, razumeš, pored njega. Dođe, izađe, brate, uze čovjek lopatu, baca, napuni felnu punu peska, kamenja, šodera, ono, zemlje, i ugasi, brate, onaj plan. Posle skinuo točak, njemu zalepio disko i brate. Njemu disku koji zalepili i trljali, trljali, uparili, brate, zapali se disku, crveni, brate, sve. Pola plavi, pola crveni, brate. Ono, dugine boje, se šarali, evo. Rekao je, što osipali? On kaže, ja te osipam vodu kad ovaj čovjek se očinio, jesi normalno, bre? Imali smo ti mi jedno, da si je vozio grobu nama. A vozio te nekakav drlog od kamiona i jebote. Znači, znaš koliko je sati frajera? Kje 10 minuta kamion bio ugašen, on je morao buraz moj pola sata njega kurirat tam po dvorištu, jebote da mu na druga zrak, onda ti je sve jasno u kakvom je stanju kamion bio, ne? Puštalo na sve strane, ne? Ali jebik, znaš, njemu je služilo, ja ga pitam, rekao, jebote, ja sam na tvojom mjestu, ja bi gazdu već 3 puta udavio jebote s takvim kamionom na cestu. Pusti ovaj još dobar. Veli gazda preskup je to popravak. Ajde, dobro. Znaš, nisam ja, valjda ti znaš o čemu pričaš, jeba se meni, ne vozim ga ja, ne. Rekao sam, rekao ja kad te vidim na cesti, ja se sklanjam, ne. Dobro. Mi dolazi ti majstor jedan dan. K nama. A, frajer kozak kurac, kuko ti je, ne to bilo jebot nekih. 20 paleta ulja. Antifriza, znaš ono svega kurca palca, ne? Ej, s čim mi radimo, ne? I majstor ti uletava u krug firme, znaš, ja komentiram s kolegom, rekao, jebote, šta se zapalilo, kuš ne smrdi za popizit, ne? Ma veli kolega, daj fantaziraš, kaj bi se zavužgalo, ne? Aj dobro, rekao, ja fantaziram, ne? Kad... Mater, smrdi sve jače i jače. Rekao, de idem, kuš, de da meni vrag mira, ja ti se nagnem. Ono, kroz vrata od skladišta van. Ide majstor, s dva karnistara, ono, po 20 litara vode, trči prema kamionu i pljas po prednjim kotačima. Majko ti Bože, šta si ti napravio sad, jebote? Dimi se za popizdit, ne? Ja rekao, dobro, Fahro, čovječe, Bože, šta napravi, jebote? I tu sirotinju što imaš si unakazio sad, jebo. Jebo, majku, zapalilo se. Pa, rekao, nemoj srat, ne. I ništa, ajde. Veli frajer, ajde, brzo vi to meni stovarite da ja to gonjam na servis, ne. Rekao, Fahro, kuš povogu bez kočnica, majku ti tvoju. Ne brin ti ništa, već sam ja vozio tako. Sad, ajde, ja računam, yes. Pazi, ja računam, ajde, kuš ide po autoputu od nas, znaš. Rekao, majku ti Božu, kak se ti bez kočnica dopedal, pazi, jer k nama se nije moglo doći, nego je morao ići kroz grad. Rekao, jebote, kak se ti dopedal, pazi, iz Jankomira na ovu stranu, na Žitnjak, bez kočnica. Rekao, ti nisi normalan. Ma, veli, ide to, veli. Ručno, bajo, mate, ručno, mate to. Sad, ali pazi, vrhunac, majstor ti došao k nama u 9, od nas, i trebao ići... Pola 12. Dobro. Kuš, rekao Fahro, bog te mazo, daj onda zovi ove svoje u firmu, nek šalju drugi kamion, koš ti očito neš. Stiću. Ja ću vama tu ostavit prikolcu, vi tovarite u prikolcu. Ja kad ovdje natovarit ćemo ostatak, ne. Pozdrav, Irfan. Ovoga.
I znaš ono, hajde, frajer sjeo u kamion i gas na servis, ne. Veli ja kolegi, rekao jebalo majko ako ovaj dođe u komadu do servisa. Znači, pazi, koja je to organizacija bila, frende moj, frajer ti je uspio otići do Leskovca, ne, tam sčenđat, znači ne samo da su oni njemu diskove sčenđali na brzinu, ne, buraz moj, to ti je toliko bilo dobro izorganizirano, oni su ti njega dočekali sa čeljustima, sa cilindrima, znači sve kaj mu je trebalo, kompletan kočioni sustav, oni su ti njemu složili, majstor je u 12 sati bio kod nas, bok te mazo. Ovoga, pa ti sad vidi. Ništa. Ovoga, ekipa, tu udaramo jednu 45-icu, valjalo bić pojest nešto, jel? Evo ja sad tu 45 minuta stavio, ali recimo jedno 10 minuta pauzice, jebi ga. Šta se mora, ništa, mora se, ne? Ništa, Burez, prijetna večera, ja ću idem da spavam, da odmaram, jer sutra ujutro idem na vinjokoć, to kaže ono, pa... Može. Ništa. Čućemo se, budemo se čuli. Uživajte momci, ko je tu, ko je u live-u, ko nije, pozdravi, nek uživate. Ajde Grga, pozdrav po to. User disconnected from your channel.
Evo me nazad ekipa. Eto sad ćemo mi dalje. E Grga jebi se, da se meni jede čokolada, a ne da mi se dizat ponovo. Nemam pojma Nikola. Ukralo ga. Hoće ga znat Nikola. Možda mali štrajka glađu. Mislim da ti je prošle godine bilo tak.
tome jesu krvi. Idemo u malo toplije krajeve. Inače, da, evo, ali danas malo udaramo po single playeru, modovima. Odmaram od multiplayera. Dobije jednu šansu, a sad... A jebem, matero, šta ti?
ovoga. Ne, ali čekaj, jel te kikalo zato kaj si ti stavio dulje od 5 minuta, jel? Jer... AFK kick imaš... E? Jebiga. On... Nek ti rezervira bez strane, pa... Mola došli da je pare. Mola je platio li tam na dan. Polaska. Jer šema ti je sa AFK ikom da se oslobađaju mjesta na serveru, kužiš. U principu, gledaj to ovak, WoW ti ima na serveru 15 do 20.000 slotova i AFK kick timer ti je 15 minuta. Kužiš. Tako da, tu na nekakvih 2-3 tisuće, 5 minuta čini kao sasvim normalan nekakav period. Da, vidio sam. Jebote, ja moram ići. Gle Nikola, nije poanta u tome da on tebe kika zato kaj je... kaj si ti nekom smeto, nego tebe server automatski kika zbog vremenskog perioda koliko si bio inaktivan. Uviš. To je sasvim normalna pojava, znači na svim multiplayerima, barem koje sam ja igrao. Moguće da imaju po defaultu namješteno tak na svim serverima, može se jebat, ne. Nema više. Thank you.
gle Nikola, meni je fora. Al, na drugo očekivat od Mastera, ne? Mora biti dobro, hoćeš, nećeš. To ti je ko da pitaš, jel... RGL-ova Scania valja? Grga, nisi jedini koji se diže rano ujutro. Dobro, onda ga usporedi sa Ohahinim Volvom. Štak. Vidi je li ima šta vezano za 3D modeliranje. Ili uz Photoshop recimo generalno. Evo, Ana, pitate Nikola, kak si zadovoljna monitor? Jedino kaj iritira na cijelom telefonu je, s obzirom da je telefon dual SIM, jel?
kad je u pozivu na jednoj kartici, drugu karticu joj ugasi, što joj je recimo prestižio stari, koji je koristila prije jedno 4 godine, nije radio, isto je bio dual sim, ne? Kaj se ovih ostalih stvari tiče, koliko se nas kužio zadovoljno. Koristim Gateway sedmicu, ljudi većinom, barem koje ja znam, koriste Logitech ove volane. Možeš probati sa Driving Force GT, tako se ne varam, sam ja bio gledao sebi. On je nešto malo jeftiniji od 25-ice i 27-ice, isto ima 900 stupnjeva rotaciju. Jevi ga, nemaš toliko tipki, nemaš ovaj klasični shifter, nego imaš one kurca samo traga iza volane. Pozdrav Benz.
ploče još iz doba dok je Isus po zemlji hodal, ne? Ipak nije bilo koliko elektronike još u kamionu utovareno da si trebali imati 6 displeja da sve popratiš. Standarda, pa ti sad vidi koji je to vremenski raspon, ne? Mislim, realno gledam. E, tebi više treba od Fantoma. Imaš broj okretaja, kilometar sat, količinu goriva, temperaturu ili pritisak ulja, kaj već je, i zrak u sustavu. Znači ti više. Ja iskreno mislim da je u današnje vrijeme malo previše informacija ima u tim koje kakvim displejevima. Ako te više vremena provodiš gledajući ekrane nego u... Nešto, a to nije dobro. Sam probao nešto malo po workshopu će brkat, ali nisam našao ništa pametno. Morat ću probat ovak malo po internetu pogledat. Možda nađem nešto interesantno. Thank you.
hoću da budu stat, gasit kameru jer bolja polovica bih htjela ići spavat, a onda kad se svjetlo gasi baš da ne bu niš ni vidlo, onda ovoga, nema baš pretjerano smisla da gledate mrak, jel? A u polo sam moram biti tako njega.
Ma neću Nikola, nego tu ne s Anom komentiram, onda gledam u njen ekranu, uopće ne vidim kaj tu radim, ne. Nikola, zato sam rekao ovoga da ćemo sad malo po gasu.
Kak misliš? Otkoj prošao. Thank you.
valjda još Franz Ferdinand kad je tu, kad je ozir, kad se već zvao. Ajde manijač, da sad distribucija, vam reci da radiš u trafici, daj priča. User joined your channel. Dobro večer, dobro večer. User disconnected from your channel. Lako. Thank you.
ne znam neko. Čovjek da nekako igra. Manijače, one koriste onaj unifying receiver. Jedne plaća, kupi jednog od Logitechovih bežičnih miševa, onaj kancelarijski, što bi se reklo, jebote najjeftiniji, oni ti svi sad dolaze sa tim unifying receiverom njihovim. Preko njega se staviš sluške ponovo u funkciju.
jesi probao? Da ti podlođite cijela poanta tih unifying receivera bila ako imaš više višićnih uređaja njihovih da možeš sve preko istoga spojiti da ti bez veze ne uzimaju ove kudice. Jel se raspite malo o Facebookima i takvim pizdarijama da nema neku slušalice koje su prdnule a receiver mu ispravio. Jebeš paradajze, kup, naruči novi i kraj priče. A, je to. Sluša, baš jebate, za 10 euro meni se ne bi zajebalo s plemima. Ja velim, jebate, ja na svoje slušalice moram paziti ko oko u glavi. Dajte. Meni, ako se mikrofon sjebe, samo mikrofon košta 60 eura. Ne želim znati koliko košta ovo vanjsko pojačalo i te neke pizdarije, ne?
Aha. Dobro, to si ti rekao, ne ja. Ne viš ti biti divljak, ti si manik. Na ovom metru. Zabuči se. Reći za čovjeka da je luk. Danija će, ja uvijek vozim u svoje traci. Ove vrećice nekakve. Ili? Čips, Nikola, čips. Чипс.
gle, imam tu dole frižider. Nek se ponudim hoću. Ovo je privatni stash, ne? To je samo za mene. Lijepo se vidi komad mape koji pozivam.
Ovoz. Da sam ga ukrali. Bilo to.
do gledanja.